Još samo Savu da prihvatim i onda počinjemo sa rečenicama. Originalne su, ja sam ih, ima ih dosta, ali toliko su, sad ja ponekad imam ovako ideju da ti testovi psihodijagnostički gde mi upoređujemo i ovo što si postavio Nemanja pitanje za vernike različitih grupacija, gde njihova religija ima neko ponašanje ili evo kao govorenje jezika nerazumljivih i čuvanje glasova, da to pripada religijskom sistemu, a zapravo nije psihopatologija. Pa mi se nekad čini kada te rečenice čujemo i u različitim testovima, kad ja kao psiholog dam ljudima da odgovaraju na ta pitanja, onda ta negativna pitanja, to su zapravo tvrdnje, ponekad mi se čini da su opasne uopšte da čovjek njih, da uđu mu u glavu, da on sad vidi šta neko ko je psihijatrijski pacijent izgovara, a to je zapravo simptom bolesti. Znate, imam taj otpor da uopšte dajem testove i da bilo kome ponudim negativne rečenice. Ali sada vi niste laici, nego stručnjaci i onda kad prođete vi ćete ih svakako čuti i to je dobro prepoznati. Evo, delim screen. Stigao je i Sava, tu je. Evo, tu je. Znači, ovo što smo pričali, samo da se vratimo, iracionalna uverenja i nezdrave emocije. Dakle, i u religijskim verovanjima imamo šta je iracionalno i šta je disfunkcionalno i ja sam upravo napisala knjigu koja se zove Religija i mentalno zdravlje vernika. I Nemanja, prvom ću ti dati da pročitaš, samo još da nešto dovršim. Kazali smo anksioznost, depresija, krivica, povređenost, stid, bes, sve to proizilazi iz ovih tvrdnji. Ja moram biti uspešan i ako nije tako, to je užasno i ja sam bezvredan čovjek. Kad čujete to, znajte da je čovjek upao u zamku, iracionalno. A onda je ono što si ti, Nemanja, na početku kazao kako ga od toga, kako ga privesti ka realnosti, da li zaista mora biti uspešan. Ja moram zadobiti priznanje drugih ljudi i ako ne bude tako, bit će užasno, ja ću pokazati da ne vredim dovoljno. Ja moram biti prihvaćen od značajnih ljudi i ako ne budem, to će biti užasno i znaće da ja ne vredim dovoljno. I ako sami sebi nekad nam padne takva misao, onda, znači ovo je bilo s moranjem. Onda imamo, u mom životu ne sme biti problema i neprilika. Problemi su užasni i ja to ne mogu da podnesem. Neophodno mi je garancija da mi se ništa loše neće desiti i ako nije tako, to je užasno i ja to ne mogu da podnesem. Znači, kad čoveku prolaze ovakve misli kroz glavu, on sam sebe uvodi u šta? Anksioznost pre svega. Sad vidjet ćemo, rečenice su tipične za jednu vrstu nefunkcionalnog emocije koja je nezdrava, kao ovo uvodi anksioznost, onda hoće garanciju, neophodno je da imam potpunu kontrolu. Ovo sad Sava radi s jednim klijentom čija majka ima taj problem da ne može da dozvoli da izvan njene kontrole se desi bilo šta i to je problem. Neophodno mi je da ja sve kontrolišem. I sad će sve životne situacije baš da iskontrolišemo. Kako bi dečko rekao, control freak. Da. I onda dođe do užasavanja. A onda kaže, to je užasno, izgubila sam konce iz svojih ruku, ne mogu ovo da podnesem, gde ti sad ideš, ja ne znam da li uopšte smem da te pustim da ti ideš, jer ja to ne mogu da podnesem. Ja ne mogu da podnesem kad se dešavaju loše stvari, ništa ne mogu da uradim, nikada neće biti bolje. Evo, mi smo malo prepričali o tome kad neko kaže nikada neće biti bolje i ovaj svet je na rubu propasti. Tu imamo, Zorice, još jednu samo rečenicu koju je i ona žena upotrebila. Zašto mi Bog dao ovakvu decu? Ili kad sami kažete, eto šta sam ja zgrešio Bogu i zašto ne mogu ja da budem kod drugi? Da, i to je užasno. To užasavanje nad životom svojim je
uvodi već u psihopatologiju. I kakva god je situacija, stalno ja naglašavam Frankla i onaj njegov logor, kako je njemu bilo, a onda čovjek se nije ni užasavao, niti nad životom, niti nad tim, nego se spašavao. Znači, ne užasavanje, nego spašavanje. Ovo isto moram dobiti njegovu ljubav, moram imati nekoga da se na njega oslonim, moram imati značajan društveni status, moram biti samostalan i sve postići bez ičije pomoći. Ovo se dešava isto mladim ljudima, da ponekad pomisle da inače sam ja slabić i bezvredan čovek. To se dešava recimo s decom uspešnih roditelja, koji su na visokoj funkciji i onda dete misli, sad to je zato što su meni roditelji pa sam ja uspeo, a inače ne bih, i onda pokušavaju da bez ičije pomoći ostvare nešto da bi se dokazali, jer inače su oni bezvredni, jer su u senci svojih roditelji. Često mi se to događalo da vrlo inteligentna deca pod ovom senkom sami uvode sebe u iracionalno mišljenje, da li zaista može bez ičije pomoći. Da li to zaista može? U toj vrsti samostalnosti. Mi smo inače zavisna bića i ako neko očekuje svoju nesamostalnost, on se vara u tome. Onda moram uvek staviti dobrobit i interese drugih ljudi ispred svoje. Ovo je za vernike. Znači, vernici, sa njima sam vodila bitku. Radila sam i to istraživanje, većina hrišćanskih vernika je u tom fazonu, moram uvek staviti dobrobit i interes drugih ljudi ispred svojih, i ako to nije, ja sam sebična osoba i pošto sam svoj interes stavila ispred tuđeg i druge osobe, i onda sam ja loša osoba, egoista i tako dalje, i onda da ne bi upali u to narcizam, egoizam, onda bolje da budem altruista, maksimalni, nego egoista. A onda to kad traje malo duže, onda da čovjek se iscrpi. Moram u potpunosti zadovoljiti potrebe druge osobe pre nego što krenem da zadovoljavam svoje potrebe. Ja sam sebična jer sam zadovoljila svoje potrebe, a nisam prethodno u potpunosti zadovoljila potrebe drugih ljudi i zato sam loša. Sada ja sam imala lično ovaj osjećaj, ovu iracionalnu misao dok se nisam s njom susrela, a naravno kao majka ja sam prvo deci, prvo sve njima i mislim to je u redu, ali ima jedan test u psihologiji koji kaže da prvo, zašto je potrebno prvo staviti detetu masku, sebi masku, a ne detetu. Evo i ovaj lapsus me isto uvodi u ovo iracionalno mišljenje. Zašto prvo sebi? Zato što kad sebe ti obezbediš, ti onda možeš detetu. Ako staviš prvo detetu pa ti crkneš, onda nema više pomoći. Dakle, tu čovjek mora biti racionalan i pronaći meru. Naprimjer, ja misleći, zato što ja studiram, zato što sam ja aktivno društvena, zato što ja radim, ja zanemarujem svoju decu, pa da ne bi bilo da me drugi okrive da ja zanemarujem svoju decu, muža, crkvu, ajde ja ću što više sve njih, a meni onda noću ako mi ostane išta, i onda tako čovjek sam sebe iscrpi, previše se daje. To su iracionalne misli. Onda, ja nisam dovoljno značajna osoba, ovo sad ide već samo obezvređivanje i zato nemam pravo da zadovoljim svoje potrebe i tako dalje. Šta vi mislite sad? Vidite koliko tu ima. Ja nemam nikakve potrebe, znači samo drugima, sve drugima. Uradila sam u životu nešto, a ovo je sad za krivicu, što apsolutno nisam smela da uradim i ne mogu to da ispravim i ne mogu sebi da oprostim. Ja zbog toga ne zaslužujem da budem srećna, ja zaslužujem da budem nesrećna i tako dalje i da ispaštam do kraja života. Evo, to je Nemanja ono što si ti na početku rekao za ovu situaciju, kako, znači do kraja života sad nema nama leka. Ovo Nikola prošli put se javio kad je kazao ne smijem izgubiti živce pred drugima, to jest moram da sačuvam svoje živce, iako se to desi ja sam neadekvatan. Šta se događa kad čovjek ne sme da izgubi svoje živce? Koja emocija tu mu se desi kad ih izgubi? Bes. Znači,
Kaži. Ja bih to samo tu da kažem, pa mi imamo pravo da budemo i besni. Bes je, eto, mislim, jedno si ti, Zorice, držala kod mene jedno predavanje koje je bilo vezano za kontrolu besa u partnerskim odnosima. I ja sam kasnije, da budem iskren, dosta sam proučavao bes i onda sam, gde god sam šta mogao o besu, na kraju preporučujem knjigu Mučki bes, Iza Psihopolis, interesantna jedna knjiga. I mi imamo pravo i da se ljutimo i da budemo i besni, ali kao što znamo svaka emocija ima i pozitivnu i negativnu konotaciju, tako da bes, ako pokažemo, mi možemo da sačuvamo svoje vrednosti, ukoliko su vrednosti napadnute, imamo pravo da tražimo promenu ponašanja od onoga drugog i da bes bude jedna, upregnuta u tom pozitivnom aspektu, ali nemamo pravo da budemo destruktivni kad je u pitanju neka vrsta emocije. Tako da sve te emocije, bazične emocije imaju, kako bih rekao, i tu funkciju očuvanja vrednosti, a sa druge strane postoji destrukcija. I moguće je i misliti i biti ljut. Sada imamo pravo da budemo ljuti. Ovo je iracionalno kad on kaže ne smem da izgubim živce, ne smem da upadnem u bes. I onda tog iracionalno mu se i dešava. Jest. Ali imamo pravo na to. Imamo pravo, da. Dobro. Jer shvatimo da imamo pravo, ja mislim da onda ima i prostora da se racionalno ponašamo, da kažemo da nas nešto ljuti i da nam se nešto ne dopada. I da je potrebna promjena ponašanja, a to nam se često događa, pazite, odete u čekaonicu, sad posebno, recimo moja supruga je često u susretu sa besnim ljudima, jer su ljudi koji čekaju u ambulanti bolesni, nervozni, promrzli, onda imate nedostatak organizacionih stvari u ambulantama i tako dalje i pojavljuje se po prirodi stvari bes. Ljudi su nekad opravdano besni. I sad tu su neka pitanja, da li ću da ostvarim neke stvari samo ako sam besan. Ako nisam besan, neću dobiti ono što želim, tako da onda nekada možemo to da manipulišemo raznim vrstama emocija. Je li to dečije osjećanje? Deca pobesne i onda roditelji popuste i on nauči da besom ostvaruje. To je to, da. Ili ono što si ti jednom pričala, mislim, kasnije sam ja to i proučavao dalje, znači posebno muški kad su tužni nekada pa svoju tugu skrivaju besom, a neće da pokažu da su tužni. I sad nema pravo da bude tužan, ali ima pravo da bude besan pošto je muškarac. Da. Nemanja, ti si hteo da pita. Sava je nešto htela, da. Da, ja sam te samo da pitam, to je da se ne dovežem kod Željka, kako on to onda gleda ili kako bi pomogao sa besom na Boga, kad su ljudi opravdano ili neopravdano besni, a ne mogu, kako ste malo pre rekli, da bude opravdan bes ili realan. A u teološkom smislu to je malo komplikovano, su mi ljudi komplikovani. Ja to često ljudi upućujem na knjigu o Jovu. Ne morate teološki, sad da upotrebite i jednu i drugu edukaciju. Tako? Kad su besi na Boga. Pa, veoma često ljudi koji su na pravi način edukovani kad je u pitanju Božja ličnost, da Bog ne kuša nikoga, nego da nas ljude kušaju neke naše, kako bih rekao, kompleksne pozicije, naše vrednosti i tako dalje. Ukoliko su ljudi na pravi način upoznati sa tom slikom o Bogu, da je Bog dobar, da je Bog ljubav, da Bog nikoga ne kuša i da veoma često ljudi stradavaju u stvari zbog svog greha i greha drugih, ljudi uvek postave pitanje često što se to meni događa, tako? Bože, što sam ja, što ja sad imam rak, jer često imam sad razgovore ljudi koji su oboleli od raka, ima ih sad dosta, i onda jedna osoba, dugogodišnji vernik od rođenja je vernik i sad ima rak. I sada idu ta neka preispitivanja, ljudi razmišljaju da li su kažnjeni, da li zbog čega im se to dogodilo,
zašto neki recimo kriminalci super žive, imate recimo to je sada tema i 73. psalma recimo, zašto bezbožnici dobro žive, a zašto dobri ljudi pate i bolesni su i tako dalje. Tako da, veoma je to jedno od najtežih pitanja u teologiji, zašto nevina osoba pati. U svakom slučaju, pitanje je nekada da li uopšte ima nevinih. Biblija kaže plata za greh je smrt, mi smo grešnici, drugim rečima, ako sagrešimo treba da nestanemo. Ako bi razmišljali, eto, Rimljanima poslanica, gde apostol Pavle kaže svi su sagrešili, izgubili slavu Božiju i tako dalje. Ako mi prihvatimo sad u tom teološkom smislu da je čovek grešan, u teološkom smislu on je i podložan smrti i tako dalje, i moramo onda prihvatiti i one druge stvari o kojoj Biblija govori, a to je da na ovoj zemlji u stvari u grešnim okolnostima po eshatonu, dok se to sve ne završi onako kako to i Biblija najavljuje carstvom Božijim, mi snosimo posledice greha koji postoji. Sa druge strane, jedna od posledica greha su bolesti, a krajnja i smrt. I sad ako razmišljamo u tim relacijama, opet je teško recimo i mnogim vernim ljudima kada gledaju svet oko sebe i vide da recimo kriminalci i bezbožnici neki napreduju, on je veran od prvog dana od kad zna socijalno za sebe, da je išao u crkvu, čitala mu se Biblija, išao je na liturgiju, misu, ne znam, bogosluženje i sad on ima rak. Tako da te stvari možemo vernicima i jedino na taj način ponovo obrazlagati. Mi živimo u vremenu koje nije objektivno iz Božje perspektive normalno, zdravo vreme. Mi živimo u vremenu smrti. Sad, uvek je svačija koža najskuplja, razumete? Uvek je njegov problem najveći problem, tako da ja ljude upućujem na Boga i na njegovu milost i na Božji plan spasenja. Teško je to u konkretnim situacijama, jer prirodno se javi tuga, pa onda ide bes, pa onda ide adaptacija na bolest i onda traženje kasnije rešenje i u svojoj patnji, recimo. Često ja i citiram i Viktora Frankla isto, i on je bio u Auschwitzu i tamo je on tražio smisao svog bola, svoje patnje i tako dalje. I često kažem vernicima da vaša borba je inspiracija za mnoge. Kada vidim koliko se... Kada vidim koliko se oni bore da ostanu zdravi u svim tim teškim okolnostima. Jer bolest nekada može nam biti i blagodat. Ukoliko postavimo stvari na svoje mesto. Bolest nas nekada vraća da postavimo sebi ona najznačajnija životna pitanja. Vidiš, sad si ti nama dao odgovor šta je jače, psihoterapijsko znanje ili teološko znanje. Jednom sveštenik, uvek sveštenik. Pa, kako bih rekao, imaš jače argumente. To je negde u kostima. Da. Jer si ti Nemanja još nešto? Opet ovo objašnjenje ateistima ne znači ništa. Tako je. Ali ono što sam htela da vam kažem, vaše prvo pitanje je bilo neki čovek koji kaže joj, ne smem da izgubim, pa šta ste rekli? Razum ili šta je bilo pitanje? Živce. Ne smem da izgubim živce. Mene to uvek ne smem ovo, ne smem ono da izgubim nešto, podsjeća na onaj, novozavetni deo, kakav paradoks da ja to citiram. Svaki koji se trudi da sačuva svoj život, izgubit će ga. Naravno, kontekst je drugačiji, ali meni se, možda tu ima neke tako mistike, da nekako kada se baš upinjemo, da nešto ne smemo, da nešto moramo, a onda to onako kao da izmiče, nego se lepo opustiš pa šta bude. Sada, u životu mislim da postoji tu još jedna stvar, a to je što tako neke stvari izmiču jer mi imamo svoj doživljaj toga šta je fair i šta bi trebalo da bude po pravilu. Da, recimo, meni je najveći paradoks da se zdravstveni radnici zaražavaju.
na primjer. Eto, oni koji su najplemenitiji, koji najviše ulažu napora, oni se zaražavaju i donose viruse u svoje porodice. Doktorka koja je mene pre neki dan pregledala, koja je tako jedan divan utisak na mene ostavila, sledeći put kad sam otišao kod nje na kontrolu, rekla, više se nećemo vidjeti, da ne znam, tamo do iza ovog drugog Božića, od sutra sam na bolovanju. Pa zašto ona, koja je tolikim ljudima pomogla i dobrovoljno je u COVID ambulanti? Zašto ne neka druga, neko drugi? Ali to je naš osjećaj za pravdu, a drugo, naše očekivanje da svet mora da bude pravedan. Znači, svet nije pravedno mesto. Da. Tako da to je jednostavno tako i onda sad možemo o tome teološki diskutovati, ali onda zašto pravedni stradaju ili ovi što idu u crkvu ili se zaražavaju lekari, pa zato što svet nije pravedno mesto, u šta god verovali. To je odlično. Ovaj svet nije pravedno mesto, ovaj svet nije savršen i taj argument je da mi ne možemo ni da očekujemo da bude savršeno, kad već nije. Onda drugi ljudi nisu savršeni i ja nemam pravo da očekujem da on apsolutno mora da bude pravedan prema meni. I ako nije tako, onda ga više neću vidjeti u životu. Mislim, to su iracionalne misli. Ovi argumenti su sa realnošću. Realnost je takva kakva jeste i mi u njoj, iz nje, prema njoj se i merimo. Sava? Nadam se da se neću, što kaže, ogrešiti i malo žacnuti da ne treba, ali evo sad pogledajte, imate, govorit ću konkretno pravoslavlje, ajde da ne bude da diram nešto drugo, a ima i u drugim, što kaže, crkvama. Evo, kod nas u pravoslavlju su vladike masovno, mislim, jedna dobra većina krstom sada se branili protiv korone i slažem se, verom u večni život i spasenje i sve to ima smisla, ali oni su govorili neće ništa biti, pričešće dalje, liturgija, znači sve funkcioniše, a već imate nekoliko njih koji su se upokojili. Tu je sad takav razdor da oni ne mogu da odgovore na pitanje, čekaj, ne može da bude ništa, ne bojim se, ja ti kažem da neće biti ništa, a onda se njima samima desi nešto. I sad imate i episkopa, to je mitropolita u Grčkoj, koji dalje govori, ja nisam protiv vakcinacije, niti govorim da se vi ne vakcinišete. Ja kažem da se ja neću vakcinisati. A na vama je sloboda da izaberete. A ne znači da će on preteći ili ovi koji se vakcinišu. I dalje je to... Samo ovo, vladike su posebna kategorija. Vladike su posebna kategorija mentalnog sklopa. Njih ne možeš ozbiljno. Dobro, ne možeš to da govoriš kao globalno i kategoriju. Sada ovo što ste spomenuli. Ovo je jako bitno za ove naše rečenice. Nije važno iz čijih usta izlaze. Pitanje slobode. Dakle, tu je vladika. To odnosi se na ovog Grčkog koji je ovih dana postao aktuelan sa svojim jasnim stavovima. Dakle, reč je o jednoj vrednosti koju on se zalaže. Nije bitno da li će primiti, neće primiti, da li će umreti ili neće od bolesti ili od vakcine. U svakom slučaju on hoće da odbrani jednu vrednost, a to je vrednost slobode. I to je poenta onog njegovog govora. Sada kada je u pitanju ove naše iracionalne rečenice, da je on kazao, vernici, vi ne smete da primite vakcinu jer je to direktno žig zverin i vi ćete zbog toga izgubiti spasenje. Da je on to rekao, to bi bila iracionalna rečenica. Ali pošto on rekao, ja ne želim, ali vi ste slobodni po svojoj savesti svako da uradi kako hoće i upravo branim tu slobodu. Dobro, nije im kazao, ja možda hoću, možda neću, on je dao svoj jasan stav, ali je dao slobodu, ja sam slobodan da izaberem, nisam hteo da se pokrijem, jer, na primjer, lekar koji je njega savjetovao i drugi koji su takođe vernici, da bi zaštitili sebe, da ne budu oni u javnosti žigosani kao antivakseri, ne znam šta, oni su savjetovali vladiku, a vladika lepo kazao šta je imao. Prema tome, izneo svoj stav zbog slobode. Ali profesorka, oprostite, da.
Oprostite što vas prekidam, ali postoji u diskursu jedan moment, bar što se tiče prevoda, znači ja grčki ne govorim, kada se vakcina u tom govoru definiše kao boca i tako dalje. Znači postoji diskurs koji boji ton sa kojim on govori i o vakcini. Zbog čega mi se čini da nije poenta samo u odbrani slobode, već i iznošenju svog stava i doživlja toga šta ta vakcina jeste. Tako je. Znači on iznosi i svoj stav. Sada, mi s aspekta psihologije isto želimo da sačuvamo slobodu. I u ovim rečenicama vidimo kad god neko kaže ja moram ili ti moraš ili ja ne smem ili ti ne smeš, ovaj život ne sme da nam priredi ovakvu situaciju. Mi ulazimo u nezdrave emocije i postajemo netolerantni, postajemo rigidni, postajemo disfunkcionalni, onda takvi stavovi će dovesti do rata, do sukoba. I zato nije to zdravo, jer destabilizuje i čoveka, i porodicu, i društvo, i nasilje, i sve. Ide iz tih stavova. A meni vrednost tog stava je, imaš pravo. Naprimjer, uvek mi je paradigma ova trojica mladića u peći. Novohodonosor kaže, svi morate da se poklonite. Svi Jevreji, zarobljeni, padaju ničice. Sad trojica se našla pametna, da neće. Kaže on, ne zna šta, i Bog i da me spasi i da me ne spasi, ali ja neću. Mene ovaj vladika se dopao grčki, volim Grke i volim grčki jezik i ono mi se baš dopalo kad on nešto tu sad rekao, evo ga jedan mladić koji kaže, ja neću. To je čisto ono da odbrani slobodu. Primio, ne primio, predomislio se, ne predomislio, pravo na mišljenje i je davanje slobode. I moj stav je tolerancija. Hoćeš, nećeš, ok, tvoja stvar, slobodan si, čovjek si. Ako toga nema, rob si. Isto u ovim našim mislima, što sam ja malo pre smo čitali, tebe misao zarobi. Niko te nije zarobio, čovjek sam sebe zarobi kad sebi kaže, ja ne smem. Ti si to Nemanja u petak kad smo pričali, ti si taj svoj stav. Zapravo tebe je to što ne smeš, ti si se otrgao i kažeš, sad smem da grlim koga hoću, da pričam šta hoću, da verujem šta hoću. Znači, tako sam te ja doživjela. Ali ne samo to, nego je stvar u tome što su neka pravila smislena i racionalna, a neka pravila moralnog života, na primjer konkretno u hrišćanskoj religiji, koja je deo mog identiteta, naravno, ali ne više i deo moje prakse, su iracionalna i besmislena. I tiču se biološkog sazrevanja čoveka i tako dalje. Znači, nije to samo ono kao, sad više to ne poštujem. Bog živi za sebe, ja sa njim nisam ni u konfrontaciji, ni u čemu, ako želi da pomogne, hvala mu, ali znači za mene je doživljaj slobode to, znači neka pravila su korisna i dobra, a neka su besmislena. Dobro je da si to naglasio, znači to je bitan aspekt naše slobode. Nije reč o anarhiji i o tome da svako može da radi šta hoće, nego reč o slobodi odlučivanja za vlastiti život. I zato to je ono pravo zdravo rasuđivanje. To bi rekli sve vam je dato, ali nije na korist. Jeste, ali i sve što vam je dato, a recimo po hrišćanskom moralu nije na korist, kada se ide biološki u neke analize ne mora da bude na nekorist. Znači zaista da ne banalizujem i ništa nije nikakva negativna emocija u pitanju, ali na primjer taj čuveni moment braka, poligamije, monogamije, predbračnih odnosa i tako dalje, zaista biološki može da bude vrlo upitan za ljude koji se kasnije, na primjer, ožene. Na primjer, ja sam to našla kao jedno moralno načelo koje je potpuno besmisleno. Ne moramo o tome raspravljati, ali mnogo je takvi. Da li se u postu sme jesti ovo ili ne sme? Pa vi znate, profesor, kada protestanti na različite načine poste, ne po pitanju menija, nego poste tako što recimo 2 nedelje ne jede nešto što on voli. Znači, nametanje jednog strogog pravila je nešto što, ako je samo po sebi besmisleno, ono što je meni u hrišćanskom moralu problematično bilo, kada sam ja bio vernik i zbog čega više nisam. A to je i dakako jedna velika mudrost koja može da bude kompatibilna i sa nekim drugim duhovno-vrednostnim sistemima života. Da. Čula sam jednu rečenicu, kaže, niko nije bezgrešan ko nije iskušan. Tako da naš život bez iskušenja ne možeš znati ni sazreti.
A osim toga i sloboda, to nije nešto što je lako održivo stanje. Biti slobodan, imati osjećanje slobode. Čini mi se iz dana u dan stalno se oslobađamo od toga da smo robovi. Sami sebi, drugima, jer mnogo je lako, Fromm je lepo to pisao, bekstvo od slobode. Mnogo je lako kako ti hoćeš ili slušati nekoga. On je pametan, on je stručan, on zna, ali ako on odlučuje o mom životu, onda ja nisam slobodna. Ako imamo pravo da budemo. Ja bih se malo uključio isto i jako mi se dopao ovaj test koji si podelila sa nama. Ja bih volio da ga imam ako je moguće. I sad ono što sam ja tu primetio da ima tih različitih zabrana i dozvola, mi kažemo u transakcionoj. I sada te zabrane su jako bitne zbog toga što nismo ni svesni koliko smo postali u stvari i nefunkcionalni, a i često destruktivni, samo destruktivni kada smo prihvatili neke zabrane kao deo svog identiteta. I sada je to deo neke naše priče, našeg scenarija, neko našeg kulturnog okruženja i sad posebno recimo ako se ja nešto ne žrtvujem, ako stavim drugoga ispred sebe i tako dalje, ja ne vredim i sad to pitanje kome ćemo prvo staviti masku. Znate, nekad u ovo savremeno vreme imate kad dolaze tati i mame s posla, uzimaju decu iz škole, iz vrtića i svi su nervozni i frustrirani i sad je pitanje ko će prvi jesti, da će prvo jesti mama ili dete. Ja kažem nekada možda je najbolje da prvo jede mama, jer će se smiriti i neće vikati na decu, znate, neće biti razdražljive i tako dalje. Međutim, uglavnom mame prvo daju deci, a onda one malo su nervozne možda i tako dalje. Znam kad dođe moja supruga isto s posla, dosta je nervozna i frustrirana, događa se stotine pacijenata i tako dalje, haos nekad u ambulantama i onda ja kažem joj, čuj, ti prvo jedi, a onda ćemo sve ostalo, bit će lakše sigurno. Sada te zabrane i dozvole su meni jako interesantne. Recimo, mislim da je to Isus savršeno odradio kad je kazao ljubi bližnjeg svojega kao samoga sebe. I sada kod vernika je često to problem. Znači ulaze u ulogu žrtve, što se on više žrtvuje za druge, što se više žrtvuje za svet oko sebe, za crkvu, za ne znam nija, za rodbinu, za ovoga, onoga i tako dalje. To je veći vernik, razumete, vidi šta ja radim, kako se ja žrtvujem. Prosto neki ljudi ne mogu da žive u slobodi, da nešto dobro uradi za sebe, zato što veoma često i nemaju tog samopoštovanja koji nije izgrađen. I zaista je problem imati dozvolu na samopoštovanje i na neku vrstu asertivnog ponašanja. Zašto bi samo udovoljavao drugoga, a sebe stavljao negde na dnu lestvice i tako dalje. I tu je sada pitanje šta smo mi to posisali od svojih roditelja, koje informacije, da mi u stvari imamo zabranu na važnost, zabranu na vrednost, pa čak i zabranu na postojanje. I mi smo usisali to od svojih roditelja nesvesno, neke rečenice, gde smo mi formirali u stvari takav scenarij o sebi. Znači, drugi je važniji od mene. Isus je to veoma lepo rešio. Sada to malo treba raspakovati, recimo tu rečenicu ljubi bližnjeg kao samoga sebe. Tako da sve više recimo ljudi sa kojima ja radim kažu Željko, mi smo prosto nikad ili veoma retko smo bili asertivni gde smo stavljali sebe u isti položaj kao i sve ostale druge. I onda što smo mi verni, što mi više postimo, što mi ne znam radimo ovo ili ono, u stvari često pobegnemo od sebe da malo udovoljimo sebi, ono što je normalno, a u stvari bežimo od sebe. Sada to je u stvari bekstvo i od slobode. I to nije ono što kaže apostol Pavle, cijenite slobodu jer je skupo plaćena je Hristovom žrtvom, a on je kazao ljubi sebe. Ne u onom narcisoidnom, egoističnom i tako dalje, nego prosto ti si slika i prilika Božija i prosto trebaš i da vodiš računa o sebi i da živiš koliko god je to moguće u datim okolnostima, da si što zadovoljniji u svojoj koži i da može da ispuniš svoje potrebe. Tako da u ovom testu vidim dosta tih zabrana znači na važnost, na postojanje, na vrednost, na ispoljavanje emocija,
I zato mi je taj test baš mi interesantan, mislim da je jako dobar. I ako može, počaljujem ga. Dobro, poslaću svima. Ima ovde još, na primjer, kaže, ne smeš da me kritikuješ. Jeste naišli na to? To je zabrana na mišljenje. To je zabrana na mišljenje. A ne smiješ li u stvari imati svoje mišljenje? Sad, mene su često pitali kao crkvenog čoveka, pa kaže, imate li vi pravo kao pastori, sveštenici da imate svoje mišljenje? Ili je to uvek mišljenje institucije? I imate li vi pravo da to javno iskažete? Evo recimo, na primjer, sad je taj vladika, episkop, je tako, grčki, iznao neko svoje mišljenje, je tako? Mi smo isto kao crkva dobili smo službeno pismo povodom COVID-a i povodom vakcinacije. Ja sam ga juče podelio recimo sa svojom jednom zajednicom. Pismo ide u tom kontekstu da je naša adventistička crkva uvek je imala to neko zdravstveno obeležje i da su uvek naši misionari gde god su radili, Afrika, Azija i tako dalje, bili su uvek vakcinisani na malariju, na ovo, na ono i tako. Pratili su savremena dostignuća kad je u pitanju zdravlje i to im je pomagalo da ostanu zdravi normalni u Africi, Aziji, već gde god ima tamo misionara i u Pakistanu i u nekim drugim, čak i problematičnim državama i za život možda Evropljana, a uopšte i za religiozni život je to problem nekada. I jedno što su naglasili kad je u pitanju COVID-19 i vakcine, da je ipak to slobodan izbor svakog vernika. Da izabere da li će primiti vakcinu ili ne. Tako da zbog toga što postoje različite vrste primetbi, da li je vakcina preuranjeno došla, da li u potpunosti ispitana, adventistička crkva prati zdravstvene trendove i želi da je to bezbedno. I ne postoji, niko od nas nije recimo, na primjer, pojedinačno pozivao ljude ni za vakcinaciju, ni protiv vakcinacije. Znači, prosto pitanje je individualno. Kada slušate mainstream medije, vidjet ćete da oni govore o tome da vakcinu treba primiti. Kad odete na društvene mreže, primećete da veliki deo naroda je nepoverljiv zbog vremena koje je bilo kratko. Moja supruga je medicinski radnik i ona kaže, Željko, treba najmanje 1.5 dana, vreme, jel da? Treba najmanje 1 i nešto da se ispita vakcina ili 2 godine, tako da tu je stručna javnost podeljena. Onda slušate na televiziji, na dnevniku da su to nove naučne metode koje to ubrzano rade i tako dalje, tako da ljudi su podeljeni. I mi smo recimo u našem službenom pismu dobili to da svaki vernik lično sam bira da li hoće ili neće. A šta bi drugo? I po pitanju abortusa isto je tako pitanje da svako po svojoj savesti. Taman posla kad bi rekli ne smete da primite ili morate da primite. Tako da, sada mi se suzdržavamo malo od tog sada ličnog. Ja kao propovednik recimo ne pozivam lično i ne govorim sada s propovedonice ja ću to uraditi jer onda vernici se ponesu mojim ličnim primjerom. Pa kaže ako će ovo svi ćemo, razumete? Znači naš lični stav uče ljudi za sobom. Ja sam doktorirala na komparativnoj analizi adventizma i pravoslavlja i protestantizma i znam da najveći broj adventista bira zanimanje lekara i rada u zdravstvu zbog slobodne subote i zbog humanosti. Tako da i sama Loma Linda je na neki način povezana, ali dobro je da nisu zauzeli stav da ipak daju slobodu, jer bilo bi iracionalno bilo šta drugo da su ponudili. A svako od nas već ima svoje stavove i zna šta će da uradi i svoje slobode, to je najbitnije. Dobro, mi smo se lepo